Interesovanje za projekat Podrška održivom razvoju je ogromno. Mnogo je oni koji su svoju šansu vidjeli u pomoći nemačke nevladine organizacije HELP i grada Novog Pazara. Ovdje ima 40 grantova, znači 40 pomoći koje će biti dodeljene. U utorak je bilo 51 privrednik, danas je bilo preko 100. Bilo je konkretno 102. Znači, narod je zainteresovan, ali od tih nekih 150, ja znam da će biti sigurno još nekih 50-ak, ali bit će svega 40. S tim što to nije plafonirano, ako ne budu limitirana sredstva u smislu da oni koji konkurišu da to ne prođe 2400 eura koliko je plafon, nego bude neko aplicirao za 500, za 300, onda će ostati više novca i mi ćemo povećati broj grantova. Znači, broj pomoći bit će više nego 40. Gradska uprava je na raspolaganju, odeljenje za privredu. Sve što bude građanima, privrednicima, zainteresovanim u smislu popunjavanja, tu ima negde 13-14 strana. To je dosta veliko, ima ljudi kojim je tu upitnik i tabele nejasne. Ja sam im na raspolaganju, gradska uprava kompletno, svi mi smo im na raspolaganju, od 7:30 do 3, pa i posle 3, ako bude trebalo, mi ćemo ostati da to završimo. Krajnji rok je 14. maj i to se mora ispuniti. Niko, siguran sam, neće ostati da ne bude servisiran, ako ne bude umeo sam da popuni upitnik. Mi ćemo tu biti. Nas ima u odeljenju 8 diplomiranih ekonomista na čelu sa mnom i sigurno ćemo biti na usluzi. Oni će u okviru podrške održivom razvoju dobiti grant u vrednosti do 2400 evra. Deo novca, ukoliko grant bude prelazio dozvoljenu cifru, moći će da daju i sami preduzetnici. Nakon obrade svih formulara biće formirana lista onih koji zadovoljavaju minimum kriterijuma i u smislu i socijalnog i ekonomskog kriterijuma i biće obični u kućnoj poseti. Znači, to je neki drugi krug selekcije, obilazak svih korisnika koji su prošli taj prvi krug selekcije, bit će posvećen u kućnoj poseti i radnog i životnog prostora, nakon čega se radi finalna kategorizacija, ocjenjivanje i formiranje liste od 40-ak, kao što ste rekli, minimum korisnika koji će biti podržani, samo može biti više. Koliko neki klijent kroz svoju poslovnu aktivnost ima potrebu za manjim sredstvima, ta sredstva koja ostanu bit će preusmerena u dodavanje, zavisno od iznosa tih sredstava, dodavanje broja korisnika koji budu mogli biti podržani kroz ta sredstva koje su ostala, kažem, ukoliko je neko imao potrebe za manje sredstva. Kako je rečeno na sastanku, prioritet u odnosu na ostale koji apliciraju za sredstva imaće početnici u biznisu, ali i oni čiji je biznis star jednu godinu. Popunjene formulare kao i svu neophodnu dokumentaciju, oni koji konkurišu treba da pošalju na adresu nevladine organizacije HELP u Kraljevu najkasnije do 14. maja.